Folk zvezda Lepa Brena pred objektivima naše kamere rešila je da otkrije koliko joj je zapravo nedostajala snaja Aleksandra Prijević dok je boravila u Americi. Osim toga, ona je navela da ne želi da se meša u ljubavnu vezu njenog sina Filipa i mlade koleginice. Jako sam je poželela, jesam. Jer biste voli da vam bude snajka? Mnogi komentari što nazivaju već snajkom, da li biste vi voli da bude snajka? Ona je jedna divna devojka. U principu, moja deca, oni će živeti sa njima i ja sam uvek za. Znači, to što oni izaberu, u svakom slučaju da. Pošto se vratila sa dalekog puta, Prijevićka je rešila da svoju svekrvu obraduje poklonima. Očigledno da se njoj ne dopada kako Brena izgleda, pa je umesto cveća rešila da je donese kozmetičke preparate. Kupili smo neke kremice, tako. Kremice za lice, za tezanje? Da, ne znam, za tezanje. Ja možda se prezabrzam. Ne, kupili smo neke kreme za tebe. U čitavoj priči jedino je Brena imala hrabrosti da otkrije o kakvim kremama je zapravo reč. Filipova devojka Aleksandra Degler, kom je iz Amerike, donela neke kremice za vas. Da li ste dobili te kremice? Malo pre kad je ulazila ovdje. Verovatno protiv bora. Pa vidite kako ona je jedna dobra devojka. Nisam da vam kažem, nemam pojma o čemu se radi. Da zapravo postoji ogromna ljubomora u ljubavnoj sagi Živojinović-Prijević, potvrdila nam je i mlada pevačica kada je izjavila da se redovno javlja svom momku. Proverava gde si, šta si. Ja ga zovem. Ti mu se samo kažeš, samo mu se pravdaš. Ne pravdam se. Ja volim da znam da sam. A on tebi? S obzirom na to da je nedavno prekinula ljubavnu vezu sa bivšim dragim Ljubom Peručicom, nametnulo se pitanje u kakvim su odnosima oni danas. Na što nas je Prijevićka šokirala svojim odgovorom. Reci mi, si se čula sa Ljubom sada, kako sad odnosi? Ne. I dalje se ne čuje to? A vidimo slike sa djevojkama stalno, po Instagramu svuda kače fotografije. Ja, tebi se negde smeta, pre nije kače slike nikad sa djevojkama, sve jedan puta stalno su po nekoliko djevojka okruženja oko njega. Kako tebi to sada, ti smeta možda? Zašto da ne smeta, svako ima svoj život i ima pravo da radi šta hoće. Ja uživam, on uživa i... Nije mu kuvala, nije mu kuvala. Više smo imali takav odnos. To je bilo sve u današnjoj emisiji, a vi ne zaboravite na fantastične pogodnosti Alo mobilne prepaid mreže u okviru koje za 0 dinara razgovarate sa vama voljenom osobom.